Dobar dan, dobrodošli na moj YouTube kanal Natkina kuhinja. Danas ćemo da pravimo kolač sa kupinom. Od sastojaka nam je potrebno 180 ml jogurta, 120 ml ulja, 280 g brašna, 200 g šećera, jedan prašak za pecivo, jedan vanilin šećer i 500 g kupina. Prvo ćemo da odvojimo belanca od žumanaca. I kada ih odvojimo, onda ćemo da umutimo belanca u čvrst sneg. Kada smo umutili u čvrst sneg, dodat ćemo vanilin šećer i postepeno dodajemo šećer i mutimo. Kada smo dodali šećer i mutili, dodajemo žumanca i mutimo. Kada smo dodali žumanca, onda dodajemo 180 ml jogurta, zatim 120 ml ulja i nastavljamo da radimo mikserom. Zatim dodajemo prašak za pecivo i opet postepeno dodajemo brašno i mutimo do kraja dok sve ne bude lepa izjednačena masa. Kada smo izmutili masu sa brašnom, dodajemo polovinu kupina od pripremljenih 500 g. Znači prvo dodajemo polovinu, izmiješano, ali nikako mikserom, nego kašikom. Kada smo dodali polovinu kupina, prelazimo na izlivanje u odgovarajuću posudu u kojoj ćete peći. Kolač se peče na 180 stepeni, pola sata ili do 40 minuta, odnosno znate kako se proveri da li je pečeno. Uzmete čačkalicu, ubodete, ukoliko se smesa lepi za čačkalicu, treba još malo, ukoliko ništa ne ostaje, znači da je kolač pečen. Sad, kada smo izlili, uzet ćemo malo da izravnamo, pošto je ova smesa malo gušća, lepo izravnamo, ovako. Zatim malo ga prodrmamo da sve to bude ravno i od ostatka kupina koje su ostale ređamo jednu po jednu od gore. I onda kada poređate, uvek kada sve završite malo ih pritisnete čisto da malo upadnu unutra u smesu. Kolač je pečen, serviran, ovako izgleda. Od gore smo stavili šećer u prahu i možemo da ga jedemo. Nadam se da vam se svideo i ovaj recept. Zapratite moj YouTube kanal Natkina kuhinja. Prijatno, doviđenja!